Dobar dan. Gazdarica kaže, ste vi se našli u najtežem trenutku. Jesam. I uvek ćemo da budemo tako. Svaka čast. Komšije se mora pomognuti. Ispadlo je tako neplanirano. Vi ste ih primili gore? Jeste, jeste. Dao sam odmah, sam mu rekao, Boki, evo ti smeštaj. Da. On kaže da na ulicu će spava noćas, da spavu, rekao. Evo ti ključo, dišli smo, založili vatru, spavali su dan, dva i ponudjeno im je sve što je trebalo. Da. A, ovi ljudi su došli i pomognu i on. Ovi ljudi, jedni prijatelji, jedni majstor i tako. Kad očekujete da ovo završite? Pa prek sutra sigurno, sutra ne može prek sutra. Da, dobro. Može zdraviti. Krov ovako izgledao ili menjate formu? Ne, isti je, isti. Isti. Isti je krov, jedino stolice, ja mislim predane su bile, a sad su stolice. Dobro. Stavim. Da. Glavni majstor, evo, tu je glavni majstor. Majstore, ajde da mi kažeš. Kako idu poslovi? Imaš je dovoljno ekipi? Mogu i glavu da stojim? Ima, ne? A? Ima. Ja sam vas pitao malo, primali sve što treba? Pa, za sada? Ima, ako ste računali, ako ste pisali sve, trebalo vidim. Da, dobro. Imate pomoć, ljudi pomažu. Pomoć ima. Opa. Pomoć ima. Razdarica je tu. Šef je tu. Čvrsta ruka. Ala Alvera. Kako se zovete vi? Igor. Vi samo ćutite. Pa ne znam šta da pričam. Kako se zovete komšije vi? A, Zoran. Zoran. Iz Babušnice. Zoran iz Babušnice. Da, bome. Babušnice. Paske. To su glavni majstori Babušničenje. U Pečarbari. Komšija, ne rekao ste mi kako se zovete. Ja se zovem Ivan Mladenović. Ala Alvera. Rodom iz Pokrovenika. Da. Iz? Iz Pokrovenika. Pokrovenik. Ali vama su mahom dobrodolci. I Pokrovenićeni i dobrodolci, mešano. Da, da, mešano. Kako se zoveš ti? Danilo. Danilo. A majstora glavnog nisam pitao. Udri majstore, pazi na moja siska. Duva vetar. Duva vetar, da, vidim ja. Vrti, šiju. Jesi dobro spavao noćas? Jesu. A, jesi? Znam te ja tebe, dakle te znam. Ajde se sjeti. A? Pa skini kapu i jebi ga. Mani Landon je odbogaši srcu. Futbol sam ja igrao nekad. Pa da. Ha? Pa da. Kako beše? Pa Zoran od Belopolje. Pa znamo se po futbol. Pa znamo se kako se. Važi. Pa ono kako drugačije. Futbol sam nekad igrao obraza. Jer mu se... Igrao si be štopera, šta beš igrao? Jeste. Kako pamti čovječ, a? Krupan. Pa jes, sad sam malo smršao. Čekao, vam u Pirot igrali za radnički malo? Pa malo trenirava, malo i progres igraj. Pa se razočara. A, dete od celopan ide. A, na ovaj tako. Svi veliki futboleri su... U celo. Da. Miroljub Đorđević je iz Berilovac. Da. Trakan iz Gnjilan. Bilo je futbol negde sad stigle. Ajde će pričamo drugi put. Ajde, živjeli. Ajde, živjeli. Babušničan je slabo futbol kod vas. A kak je? A? A mani. A kak? Davio.